spreman da vidiš? Ja sam već krenula. Možemo. Sudije. Krećemo. Goni ga. Bravo ste. Dvojka tu ide. Pa ne, on čaka bicikl. Prvo vozi dalje. Prvi vozi, a svoj bicikl da vozi. Vozimo mu. Neka dođe na red. I moj. Pa neću vas sasiti, sad se imunišite. Nemoj da se imunišite, čak ja. Nemamo strano, čak i bicikl svi volamo bicikl. Ali ima neki takmičar što neće koji bi vozio? A moj, ali nije spreman, pa ali se plaši. Ajde, ono, Lazo, pokazuj da znaš. Stani. Ajde, bre, Lazo, ko pogreši. Ali imaš nekog takmičara koji je spreman i jer ovdje nemamo podano vozi. Mališa, šta voziš? Ajde. Koji bicikl vozi? On vozi ovu. Tere, Mališa, i tere šta voziš i dođi. Pa nije, malo mi se mali uplašili, a veliki čak i bicikl. Čuti to, nisi ti, ja to ne vozi. Ajde, Mališa. Nema, na pola mi bolje. I opet namestio ono.